Zdravo svima, to sam ja, kondukter. Danas ćemo otkriti kojoj vrsti dinosaurusa pripada Buddy. Mene baš zanima, zato hajde sa mnom u T-Rex Express. Svi u voz! Gledaoci poput vas su omogućili snimanje ovog programa svojim doprinosom PBS stanici. Hvala! Majka Pteranodon je svoje gnezdo grejala, grebanje je čula tak i rekla: O Bože, jaja mi se izležu. Izašli su klinci svi, jedan za drugim, 1, 2, 3. Zvaću ih Tajni, Šajni i Don. Ali Tajni reče: Čekaj, ima još jedno. Četvrta beba je bila veća, zubata i repata i okata, ni na kog nije ličila. Šta ja radim sa pteranodonima? Majka mu je odgovorila: Ovo ti je porodica, ja sam ti majka i ti si dinosaurus, ali druge vrste. Tu je sudbina umešala prste. Hajde, Buddy, idemo u šetnju. Kupit ću karte za avanturu letnju. Vidjet ćemo svet i lepote sve. Upoznat ćemo sve vrste. T-Rex Express, T-Rex Express, dođite svi u T-Rex Express. Ja sam T-Rex. Mama, idemo da pozdravimo gospođu Gigantosaurus. U redu. Prošetajte se malo pa se vratite. Zdravo, teto Gigantosaurus. Zdravo, Buddy i Tajni. Šta ima novo kod vas? Zanima nas kojoj vrsti pripada Buddy. Pitam se da li ću možda odrasti u Gigantosaurusa. Zaista? Misliš kao ja? Da, gle, oboje hodamo na zadnjim nogama i imamo dug rep. Istina, ali ti si naranđast sa plavim pegama, a ja sam sva zelena. A imam i niz šiljaka od glave do repa. Upravu ste, ali bila je to zanimljiva hipoteza. Buddy obožava reč hipoteza. To znači ideja koja se može provjeriti. Ideja mu je dobra. Buddy će svakako kad odraste biti dosta nalik na mene. Hajde, Tajni, treba da se vratimo kod mame. Doviđenja, teto Gigantosaurus. Zdravo, Buddy i Tajni. Uvijek mi je drago da vas vidim. I uživajte u lepom pogledu. Sećam se da je gospođa Gigantosaurus rekla da je mesožder. Aha, to znači da jede meso. Oho, čuj moj stomak. Baš sam ogladneo. I ja. Sljedeća stanica Rexville u periodu krede. Wow, hajde da ručamo u Rexvillu. Nikad nismo bili tamo. Biće to prava avantura. Volim avanture. I ručak. Rrr. Da, idemo u Rexville, mama. Doviđenja! Doviđenja! Kakva divna šuma, jel da, deco? Mama, ovo mesto mi miriše poznato. Miriše kao ja. Stvarno? Ja osjećam samo lišće i prašinu. Pa, verujem ti na reč, Buddy. Ti imaš bolje čulo mirisa nego mi pteranodoni. Samo ti kreni za nosom, Buddy. Ti vodiš. Tajni, vidi ove otiske stopala. Oho, ogromni su. Pitam se koja vrsta ovde živi. Zdravo, narode! Ja sam Dolores, Tyrannosaurus Dolores. Ko ste vi? Zdravo, ja sam Pteranodon Tajni. Ovo su moja mama i moj brat Buddy. O, baš mi je drago, Dolores. Da li se vaša vrsta zove Tyrannosaurus Rex? Baš tako, gospođo Pteranodon. Rexville je rodni dom Tyrannosaurusa Rexa. Ko je to, mama? Imamo društvo? O, to je moja čerka, Eni. Eni, dođi da se upoznaš. Imaš krupne zelene oči. Imaš velike, oštre zube. Mirišeš kao ja. 1, 2. Imamo po 2 prsta. Mama, ruke, prsti, stopala i repovi su im isti. Aha, a i pege su im iste. Mama,
Tajni, imam novu hipotezu. Ja sam Tyrannosaurus Rex. Nismo te dosad upoznale, ali svakako si jedan od nas. Ja sam T-Rex. Da, isti si kao ja. Mama, Tajni, ja sam T-Rex. Tyrannosaurus. Wow, ali nikad nisam bio ovde. Jel da, mama? Ne znam, Badi. Kad smo te tata i ja usvojili, nismo znali koja si vrsta, ali ipak smo stavili jaje u gnezdo i odgajili te kao svoje dete. Hvala, baš mi je drago što si mi ti, mama. Ali drago mi je što sam otkrio svoju vrstu. Presrećan sam. Znam, Badi, toliko dugo si se pitao. Ja sam T-Rex. Ti si T-Rex. Drugari, hajde da razgledamo okolinu i igramo se. Mama, jel može? Naravno, a ja ću ostati sa Dolores. Toliko toga imam da je pitamo Tyrannosaurusima. Ura, hajde, Badi, hajde, Tajni. U redu, ovu igru baš volim. Šutni šišarku. Brojim do 10, vi se sakrijete i probate da je šutnete, a da vas ne vidim. Voliš tu igru? Ta je Badiju omiljena. Onda se dobro sakrite, jer sam u toj igri baš vešta. Spremni? 1, 2, 3... Imamo oštro oko. Vidimo nadaleko. Da, to sam baš primetila kod Badija, još dok je bio volicki. Da, Tyrannosaurusi imaju i odličan njuh. Jedemo mnogo, jer smo veliki, ima tu mnogo da se popuni. Kad smo već kod toga, vreme je za ručak. Pozvaću decu. Tajni, možeš da izađeš? Idemo na ručak. Tada! Hoćemo li da ručamo? Šta Tyrannosaurusi vole? Meso! Mnogo mesa, bilo kakvog. Mi smo mesožderi. Danas jedemo strvinu, mrtvo meso. Baš i nisam gladna. Baš mi se sviđa strvina. I ja sam onda mesožder. Svakako, Badi. Teto Tyrannosaurus, primećujem da su vaše ruke skoro iste veličine kao moje i Jenine. U pravu si. Mi ruke i ne koristimo često, već sve dohvatamo zubima. Da, hranu, na primjer. Eto, Badi, izgleda da tvoje ruke više neće rasti. Da, ali ću zato imati ogromnu glavu. Jednog dana ću biti jedan od najvećih mesoždera na zemlji. Idemo kući sljedećim vozom, da večeramo svi zajedno. Koliko imate dece? Još 2 mala pteranodona, Shiny i Dona. Ti si jedini T-Rex u porodici? Mora da ti je to čudno, A? Pa, ne izgledaš kao ostali. Neka deca liče na roditelje, a neka ne. Važno je da me svi vole. Sada kad znaš da si T-Rex, zar ne želiš da živiš u Rexvillu sa svojom vrstom? Ne, jedva čekam da se vratim kući, jer mi je tamo porodica. Želim da budem sa mamom, tatom, sestrama i bratom. Zdravo, hvala za ručak. Dođite nam opet. Hvala što ste mi pomogli da otkrijem šta sam. Da, Badi, ti si T-Rex. Čika kondukter, znate šta? Otkrio sam šta sam. T-Rex. Tako mi ljuspi perja. Pa naravno, trebalo je da se dosetim. Imaš takve oči, nos, zube, rep. Pa da, ti si T-Rex. Sad kad to znam, još me više zanimaju ostale vrste dinosaurusa. Nisam znao ko sam ja. Čemu rep i kandže sve? Kojoj vrsti pripadam? Sada znam i srećan sam. T-Rex.
meso jedu, periodu krede. Džin ću biti ja, sad to svako zna. Gazit ću po šumi i ješću. T-rexi vole da jedu. Oni vole da jedu meso. Moj njuh je sjajan, kažu svi. Hranu lako nanjušim. Od ove palme bit ću viši, riku moju čuće svi. Jako snažan bit ću, znaj, pravi džin i tu je kraj. Jer ja sam T-rex, da ja sam T-rex. Pričem ja po šumi, Tyrannosaurus rex. T-rex, wow, ja sam Tyrannosaurus. Najveći sam, meso jedu, periodu krede. Gazim sve pred sobom ja, strašan sam, to svako zna. Od mene beže svi. Tyrannosaurus rex. Roar! Mada, nekako mi se baš činilo da je T-rex. Laku noć, deco. Laku noć. Badi, baš sjajno što si otkrio kojoj vrsti pripadaš. Aha, Tajni, uvek ću se brinuti o tebi, čak i kad budem džinovski T-rex. Oh, hvala, Badi. Kad budeš džinovski T-rex, nosit ćeš me na glavi? Hoćeš li? Naravno. Spavajte sad, deco. Ćao, ja sam dr. Scott, paleontolog. A ovo je Tyrannosaurus rex. Tyrannosaurus rex. A kako naučnici zovu životinje koje jedu meso? Mesožderi. Tako je, Tyrannosaurusi kao Badi i Jeni bili su mesožderi i lovili su hranu. Jeste li nekad recimo u zoološkom vrtu vidjeli neke mesoždere? Naravno, lav je u mnogo čemu sličan T-rexu. Kao što znate, obojice imaju velike oštre zube pogodne za jedenje mesa, a zubi im služe i da zgrabe druge životinje. Paleontolozi su na osnovu lobanje T-rexa otkrili da je imao odličan vid. To mu je također zajedničko sa lavom. Još jedna korisna osobina u potrazi za hranom je i sjajan njuh. Danas mnoge životinje kao lav i vuk imaju mnogo bolje čulo mirisa nego mi i mogu nadaleko da nanjuše plen. Dinosaurusi poput T-rexa verovatno su lovili svoj plen pomoću oštrog vida i izvrsnog njuha. Gledajte nas, bit će još otkrića o dinosaurusima. Badi ima hipotezu. Čemu služi tvoje perje? Ja imam hipotezu. Želim da testiram novu hipotezu. Tajni, ja imam hipotezu. Misliš ideju koju možeš da ispitaš? Ja imam hipotezu. Mislim da ste vi brži zato što imate duže noge i to je hipoteza. Ali kako ćeš da je testiraš? To je bila zanimljiva hipoteza. Badi stvarno voli reč hipoteza. To je ideja koja može da se testira. Svi u voz, dolazi on samo za nas. Evo ga, upravi čas, peromo sada svi u glas. Svi u voz, svi u voz. Sveći je čim tresa sesa, gledni nekad popravila. Uđite svi u T-rex. Zdravo svima, to sam ja, kondukter. Danas ćemo posjetiti Brachiosaurusa. On hoda na 4 noge i ima vrlo dug vrat. Zato hajte sa mnom u T-rex Express. Svi u voz!